Y ya estaría hoy en un nuevo episodio de Dance Machine, mantenía con un nuevo universo. A todos ellos, de Spin Spacher, vidim po a youtuber, snimal je tak je Imperator FX to snimu. Ja sam malo i pokušao igrat, što vidite, malo fali da premi prvi level. Sam da mi prvo minu skinio Discord ovdje. I to joinu vam sam tam. Kopit ćemo Fear Spin razvijeti. Kako mi imamo keša, mi imamo 50-50. Ajde, ovo ćemo imati. Ajde mi da mi krenimo. Ajde, igrat ćemo na follow-on. Jer, nema baš toliko jutura da se igrajte jedan, pa ćemo jedan na follow. Izvinite što mi malo lagala. To je radi interneta i tu. Pa lagu, vidite. I ovo je pola youtuber snimalo, ima i Godzilla, vidio sam Godzilla. Sad bilo igralo, valjda je tada snimao klip. I... neće biti toliko baš du... sad će nas ovo, sad će nas ovo da... uput. Sreća nije nas ubio, ha ha ha. E sad nas ubio. Moja sad i Imperator FX ovo snimao, ima i Godzilla je ovo snimala i tu. Putski gdje zajebav je. Aj, nek se. Gdje sam zaglavio gdje. Izvinite što ne smijem baš toliko redovno vidim. Imao sam 300 subova, pa znao sam malo smanjiti od tih subova, pa se vrala te. To je što nije baš, nisam baš toliko aktivo na YouTube. Tu. Bićemo aktivniji kasnije i tu. Ajde ovako da malo smanj, manje će lagat. Koliko dugo snimamo? 2 minuta. Hajde još minutu ćemo snimiti. I to je to bilo za ovaj klip, ajmo vremena i editovati tu. Ko si krenuo? Ko si krenuo je? Bio sam se sreo sa onim Imperator FX. Ovdje u igrici vidio sam ga ovako, ali ste vi imao je panda, znao, tako je panda isto youtuber, znao te bi imao sutra. A je vulga. Smo prošli gore, le, oj. Jesmo, evo ga 300. Ajde da mi imamo pola vreda da ga kupili skin. Kušta, vremenš. To će se ključati, da volim ja. Ajde, uzeti ćemo ovo Fidget Spinne, samo da ga subscribe-uje, moram subovati da bi dobili to Fidget Spinne, ne moram da radi. Evo ga. Ajde, play. Vidimo kako izgleda. Ejoj, zabaga. No isto što mi je bio, skoro zabagolom, totalno, jel rotlis. A i nije baš niko pripre toliko jak za games. Za vede za streamovanje, piko, morate imati ovako 8 giga rama. Minimum, da bi bolje bilo streamano, bez kvalarina, FPS-a i to UBS-a, pa. Nećeš, aaaah! Sam malo prije krenuo. Evo ga Imperator, ali ne piše FX. Nisam još vidio niko da me zaprati na Instagram, pa nijemo još pozdrav ko me hoće zaprati na Instagram. Imaćete link u opisu videa. Imaćete link da me dodate na Facebooku. Imaćete link da me follow na Twitteru. A imaćete link i ako hoćete, ovi koji imaju Discord mogu isto. Da malo se popričam, upoznavam i tu. Imaćete... evo ga. To je to ljubo. Ko hoće pouz, nek me zaprati na Instagramu i
sljedećem klipu će dobiti pozdrav i tu. To da znate. Tako i, tako i, no, još neki radi je tu. Zapratite i na Instagram pa dobite posta i tu. Aj, neće nikad ubijat, samo ćemo ovako. Oje. No, nisam ni vidio skin, ona je, one kojnice koliko ima ovih pojena. Mi ćemo snimati onu igracu u League of Legends, ali češće će biti u live streamu na League of Legends, kad bi snimu bilo tamo oko 25 minuta, ono jedna runda da bi otekla. Toliko dugo će to biti klip, zato će češće biti League of Legends u live streamu, ima tkož neki bezveze League of Legends. Pa ima, ako vam se ne sviđa, ne trebate ni gledat moj live, ovim koji se sviđa i more gledat. Odi. Ne, nećeš prije mene, Pukup. Da smo imali malo više eksploranta, bi bilo jedno mrtak. To je to, ljudi, za ovaj klip. Pozdrav.